ahí, Napoli, que son vivos. Malo me je diglo onako i rekao mi prvi put kad dođe tu da će da me zove napolje da priča. Vidiš ću krenut. Ja ću nam poneti vodu. Što? Ja ću nam poneti vodu. Jesti čorbu? Znaš kako je dobra s mesom i sa pirinčom i sa graškom. Sam ja bila u pubu. Ovo je moje. Šta? Pa ne.